za u... Imam ja pogled, znaš, ja kad nađem sliku. Samostalni umjetnik mnogo radiš. I prosto je samostalnim umjetnicima mnogo teže nego onima koji su negde zaposleni uglavnom u pozorištu. Koliko ti je to prvo naporno da moraš da finansijski brineš da li ćeš imati projekat, koliko ćeš biti u tom projektu i koliko to za financije je tebi... Pa iskreno ti kažem, nemam pojma jer sam navikao da radim i nije se baš ono, imam i sreće i privilegovan sam da ovoliko radim i da neka bi ja volio da je malo manje onako kao da odmorim, ali vidim da nemam kad za to i ono, varijanta je kad ću ako neću sad, a volim ovo što radim tako da mi ne pada teško, uživam u ovome što radim, a je li pritisak, nekakav pritisak jes, ali ja ipak mislim da je veći pritisak jednom roditelju da razmišlja hoće li ima da prehrani svoje dijete nego hoću li ja imat posle ili neću. Ako nema glume, naću nešto drugo, neću sigurno stat, neću šeđeti čekat. Ako se i to da postoji, i to je moguće, to je realno. Bi li radio bilo što samo da... Pa ne bih sigurno bilo što znam radit svašta, pa bih se snalazio sigurno. Ne bih... Ma mislim, nemaš kako. Ko će me izdržavati, ko će držati familiju, ko će bilo, ne mogu da zamislim situaciju da ja ne radim, ono. Iako, ne znam, možda da na nekom računu postoji nekakvih par milijardi, da možda i ne bih radio bez kad se meni radi, ono, kad se baš meni snima, evo, ta uloga mi se baš snima, sad ću ja to da radim. Nemam pojma, ne znam. Dobro mi je ovako. Mm-hmm. Reci mi, s obzirom da si jedan od najtraženijih mladih glumaca, posebno u Hrvatskoj, tamo sad kako i živiš, tamo i mnogo radiš. Da li si ponosan na sebe? Aj, realno jesam. Ono, zadovoljan sam postignutim. Mada više gledam da korigujem sebe stalno i da tražim greške, da napredujem, da otkrivam, da istražujem i da učim, ono, ne, rijetko kad se častim nečim kao je super si ovo sad, nego čekaj da ništa nije valjalo. Najčešće tako sam vaspitan, onda sam tako naučio na akademiji i to je sad leglo, to je sad tako. Ali generalno jesam, zadovoljan sam, ono, ponosan sam kad pogledam što je sve iza mene sa 30 godina, jako sam zadovoljan. I za kraj ću te pitati, u Beogradu si ovdje, često se dolazi u Beogradu, tu imaš i prijatelje. Da, tu imaš i prijatelje. Pa da li su to uglavnom crnogorski klanovi, da li se viđate ili... Danilo mi je, evo, Danilo iz Priboja, Maša iz Podgorice, evo s njima provodim zadnjih nekoliko, Lapa mi je iz Priboja, tako da nemam, ne, što se toga tiče, nemam uopšte, ne biram po... Biram... Mogu li s čovjekom da šednem ili ne mogu? Mm-hmm. A onda, sve drugo je nevažno. Ako ja mogu da šednim s nekim, pa mene je nevitno i nacionalnost, i vjera, i sve. Kući ne mogu jer trenutno je zakon takav da treba samoizolacija ili čak karantina. Evo, sad nisam siguran. Mm-hmm. Bukvalno sam sve to prestao da pratim, samo mi je bitno da su svi dobro i zdravo. Ja sam sad tu radim. Na telefonu, na Viberu? Ma da, video, slike, sve tražim da mi šalju, da makar vidim na telefonu ovo što propuštam uživo.